još danas i to je to, malo smo iskreno ono, radena sad već emocije kad smo ovde, a nekako ipak i kad si u sali, kad je sve spremno, osetiš da je to to, da je došlo vreme. Tako da smo juče, čini mi se, malo na treningu sve bile nervozne, ali dobro, danas se to već malo sve smirilo. Mislim, šta znam, ja stvarno smatram da smo mi odradili dobar deo i za nas što se tiče priprema i uloženog rada i truda, i da smo se stvarno trudile da taj program koji je stručni štab na najbolji način pripremio i očigledno uložio veliki rad tokom cele godine na što bolji način nas spremi, da mi upravo onda uzvratimo i da što bolje odradimo pripreme, i u to se najviše i uzdamo. Jeste da sad može da se priča o milion faktora da li se ekipa mijenjala ili nije, ali iskreno smatram da smo stvarno se potrudile da budemo što je moguće najbolje spremne kad dođe utakmica, tako da u to verujemo za sutrašnji taj prvi meč koji je nekako i najbitniji. Mislim da ako dobro otvorimo prvenstvo da će posle sve biti lakše. Mi Belorusiju ni malo ne potcenjujemo, jer protiv njih smo dobili u polufinalu one godine i oni imaju tu nekako generacijski, kako im se ekipa razvijala, sličnu priču sa nama. I zato smo stvarno onako maksimalno samo fokusirane na taj prvi meč, pa ćemo posle toga da vidimo šta i kako dalje. Mislim, dalje su Rusi. Ne, mislim, svakako... Generalno... Pa dobro, pričali smo u grupi, iskreno, od prvog dana. Svi treneri nas maksimalno spremaju za sva tri protivnika, ali stvarno mislim da nekako da mi probijemo led u četvrtak sutra i da pokušamo na kraju dana da prikažemo što bolju igru, jer tokom priprema se dešavalo da igramo dobro, da rezultat nije dobar ili da igramo loše, a da pobedimo. Tako da nekako pre svega da prikažemo u najboljem svetlu na čemu smo radili svo ovo vreme, pa onda iskreno ako sutra to dobro prođe, verujem da ćemo mi rasterećenije ući u utakmice sa Rusijom i Belgijom, tako da o tom potom, ali stvarno verujem da nam je sutra najbitniji dan kad poglaš. Mislim, poštovanje svima, ali generalno to je meč koji bi trebalo da se dobije. Pa meč, mislim, možda koji bi trebalo da se dobije, ali nije bitno, ja mislim, ko je protivnik, koliko je činjenica da je prva utakmica, znači igramo kod kuće, hala će biti puna, mislim, nadamo se. I nekako to više da nas ne pojede ta atmosfera, najviše zbog toga. Mislim da sad što se tiče svakog protivnika, mi ćemo se maksimalno spremiti. Za Belorusiju ćemo imati najviše vremena, zato što smo, pošto su prvi za njih počeli se spremamo još prošle nedelje, ali da, iskreno, ne mislim da, na papiru možda deluje da su oni najlakši protivnik, ali ja mislim da će nam prvi dan biti najteži, baš zbog toga što je prva utakmica. Neka šira priča, neki širi prvi cilj koji je, osim te proći tu prvu utakmicu. Pa da, znači proći definitivno, mislim da izađemo iz grupe i tu se nekako onda nadamo da kad izbegneš u daljem nekom ukrštanju i Belgiju i Rusiju, da bi to valjda kao trebalo bude lakše. Ali svakako, ja bi iskreno bila zadovoljna da mi uđemo u četvrtfinale i da se borimo za tih šest mesta koje idu za olimpijski turnir, ali nekako trenutno sad sve deluje baš daleko. Jeste da kad pogledaš šampionat je kratak i da nema tu puno utakmica, ali da pokušamo pre svega da što bolje mesto zauzmemo u grupi, jer zbog tih raznih ukrštenja i milion kombinacija i nekako izjednačenosti Eurobasketa, mislim da nikada nije bilo ovako da realno više nemaš jednog favorita, nego imaš jedno 5-6 ekipa koje konkurišu upravo za ta mesta koje vode na olimpijski turnir, tako da mislim s te strane da pre svega izađemo iz grupe, pa ćemo onda nekako, ja se uzmem u naš mentalitet da smo mi te utakmice sa velikim ulogom nekako najrasterećenije uvek igrale i dobro igrale, dok ove neke kao na papiru lakše i ne baš, tako da mislim da je zato cilj da se što više fokusiramo na ovaj početak. Kad pričaš o činjenici i da su neki glavni favoriti podmladili ekipe, da nema dosta tih zvezda najvećih, kako uopšte gledaš generalno na
možda šansu Srbije u takvoj situaciji da... Pa ja iskreno mislim da sve ekipe vide svoju šansu. Mislim, pogotovo što realno u ženskoj košarci je dokazano, pa i mi osvajanjem 2015. smo dokazale da realno to koga imaš na papiru i to favoriti, to ništa ne znači. Da je jednostavno kod nas već godinama u poslednjih, eto, nekih 5 do 8 godina dokazano svako svakog pobeđuje, da se ženska košarka u Evropi sad svugde igra. I ovaj, mislim da s te strane, eto, možda sa izostankom Albe Torrens i Španije je nekako turnir nikad više otvoren, s obzirom da su Španci ipak godinama dominirali, da ove godine ne deluje tako i da zato ono, stvarno veliki broj ekipa smatra da, da su tu konkurentne. Eto, mislim, definitivno bi ljudi izvojili Francusku, koja doduše u pripremnom periodu nije sjajno igrala, ali onda jednu Belgiju koja mi je igrala odlično, eto, posljednje 2-3 godine stvarno ima dobre rezultate, a eto, kad čovjek čuje našu grupu, pomislio bi, jao Bože, Belgija, kao, ko to tamo igra, tako da... Ono, jednostavno ženska košarka je nešto drugačije, dovoljno ti je da ti se potrefi generacija dobra ili da u tom trenutku ti par igračica je u dobroj formi i da možeš da ostvariš rezultat, tako da iskreno, ovaj, ja mislim da će baš onako biti jedan interesantan i moguće dosta iznenađenja Eurobasket pred nama.